Turistički potencijali grada i okoline bit će objedinjeni i tako ponuđeni u sklopu turističke ponude. Savremeni infocentar okupit će sve što Srem ima da ponudi. Antički grad Sirmijum, Zasavica i Fruškogorje tri su glavna stuba turizma ovog kraja. Istakla je na otvaranju Savremenog turističkog infocentra gradonačelnica grada Sremska Mitrovica Svetlana Milovanović. Ja se nadam da ćemo na ovaj način i privući još i mnogobrojne turiste, nove turiste, jer je ovo mesto gdje će oni moći da dobiju sve potrebne informacije. Šta je to šta se u Sremskoj Mitrovici može videti, na koji način, kojim putem. Naravno, bit će moderno, tehnološki opremljen, tako da se nadam da ćemo na ovaj način pospešiti turizam u našem gradu. Na infopultu u centru moći će da se dobiju sve tražene servis informacije, kupe suveniri, ali i da se degustiraju specijaliteti sremskog geografskog porekla u posebno namenjenoj degustacionoj sali. Deo planirane bogate ponude mogao je da proba i veliki broj gostiju okupljen na svečanom otvaranju. Autentično mesto gde možemo da pokažemo svakom turistu i domaćem i stranom kakav je grad Sremska Mitrovica, da uživa ukusima Srema i Sremske Mitrovice, a onda naravno i da kupi neki suvenir i ponese svoje kući. Turistički infocentar je zajednički projekat Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije i grada Sremska Mitrovica. U sklopu ovog projekta rekonstruisan je i javni toalet, projekat koji je izglasan u sklopu participativnog budžetiranja za 2021. godinu, a radovi na kompletnom objektu vredni su preko 10 miliona dinara. Jedan od najlepših, ako ne i najlepših infocentara u Srbiji je znak da ne samo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije poznaje i prepoznaje čime se vi bavite, čime ćete se baviti. Znači, ovo je veliki uspon i za Sremsku Mitrovicu i za Srbiju. U narednoj godini poseban akcent će biti dat na razvoj turizma, kako je planirano u projektu Sremska Mitrovica 2020-2025, a novootvoreni infocentar bit će obogaćen najsavremenijom opremom kako bi privukao sve generacije. Plan je da se sledeće godine instalira najsavremenija informatička oprema u funkciji prezentacije lokaliteta i znamenitosti grada. Ispred infocentra će biti postavljen interaktivni totem, na kom će se nalaziti mapa grada, a koji će biti u funkciji 24 časa.